Za normalan razvoj čulne osetljivosti potrebna je bogata i stimulativna sredina, a upravo takvu je dobio vrtić Čarolija na istoku otvaranjem senzorne sobice za mališane. Sobica je prva takve vrste u Sremu, a omogućit će razvoj svih pet čula kod dece, bilo da su jaslenog uzrasta ili oni nešto stariji koji se pripremaju za školu. Pored senzorne sobe, mališani su dobili i jedan kutak za životinje i jedan za negu biljaka. Zašto se ovo zove senzorna soba? Pre nego što vam odgovorim na to pitanje, ja želim da se zahvalim našem kolektivu, to je kolektiv Čarolija, koji je radio danima vredno da upotpunimo ovu senzornu sobu. Jedini smo u Sremu koji je imamo, tako da nam je to čast velika, a i velika obaveza da radimo sa decom, da je očuvamo. Ipak je ovo jedna vrlo ozbiljna stvar. Zašto ozbiljna? Senzorna soba je soba koja prevashodno radi na čulima dece. Znači, zamišljena je tako da se sva dečija čula razviju, a to su i čulo vida, dodira, sluha. Pošto nam je tu negdje zafalilo malo čulo ukusa, mi smo se dosetili da napravimo terasu na kojoj rastu biljke, ali samo biljke koje su lekovite, koje su zdrave. Danima smo sadili te biljke, a sada gledamo ih kako rastu, mirišemo ih, pravimo od njih čajeve, stavljamo ih u limunadu, tako da imamo jednu kompletnu... Jedan kompletan razvoj dečijih čula, jer na ovom uzrastu, znate, se dečije čula jako razvijaju. Još da dodam da je ovo takozvana polusenzorna soba, znači nisu svi elementi senzorne sobe ovde, nego samo neki koji su najupečetljiviji i najinteresantniji deci ovog uzrasta. Znači, deca... dodirujući, nameštajući, osamljujući se, gledajući svetla kako se menjaju, spuštajući se loptice, menjaju i boje, slušaju muziku i na kraju izađu na terasu, gledaju svoje biljke i time su zaista puno naučili i razvili se. Da li deca vole da borave u ovom novom prostoru? Deca vole da borave, to je očekivano, ali ovoliko da vole, to nismo očekivali. Znači, od najmlađeg uzrasta do najstarijeg, nekako su, osjećaju se slobodno, kao da je to neki prostor zaista koji jeste namenjen za njihovo maštanje i istraživanje svog tela. I to je više od onog što smo očekivali. Samo da dodam da smo mi to zamislili tako, da to ne bude sad recimo dvoje, troje dece, nego to u ovoj senzornoj sobi borave sva deca. Znači, kompletna grupa, uz prisustvo oba vaspitača. Znači, jedan deo bude na terasi, jedan deo je ovde, na, baš direktno u senzornoj sobi. Znači, deca uživaju. Da li zato što je to još početak? Verovatno, ali mislim da će to trajati, to interesovanje i ljubav prema svemu ovom što vidite. Jer zaista i odrastao čovek bi prišao ovim elementima i uživao u njim. Kako su roditelji reagovali na završetak ovako lepog prostora za njihovu decu? Roditelji su dugo čekali, mi smo prilično čekali da se ovo završi i da krene, da deca uđe u senzornu sobu, tako da su zadovoljni. Naravno, pa ja ne znam koji roditelj ne bi bio zadovoljan da zna da u okviru vrtića postoji ovako nešto. Svakog dana oni se tu na mojim vratima posmatraju, puštaju decu i pri odlasku kući da deca uživaju i uživaju zajedno sa njima. Ja mislim da su roditelji zvano zadovoljni, jako. Za buduće školarce mnogo je važniji balkon na kom se seju, sade i neguju lekovite i začinske biljke, jer ovde mogu da posmatraju rast i razvoj biljnih kultura i na taj praktičan način uče o njima. Pored uživanja za čulo vida, mirisa i ukusa, biljke i oplemenjuju sve one koji se njima bave.